Dobro veče, dobrodošli u veče sa Ivanom Ivanovićem. Večera sa vama Milena Predić, Aleksandar Hadžiđurović, Tamara Krcunović i Milan Marić. Zabavlja vas Ana Štajdohar sa bendom. Sada do vaših ekrana se probija vaš domaćin Ivan Ivanović. Dobreče, kako ste, šta radite, ste dobro? Sve super, jesu vam nedostajao? Kao onako, brate, nije ti bilo 20 minuta. Da, ne loži se, nisi bio tu samo 20 minuta. Dobro. Hoćemo da krenemo od sporta, možemo? Tako je, odbojkašice Srbije su ponovo prvakinje sveta, ostale su prvakinje sveta. To je sada već navika. Da. Imaju zagarantovanih 8 godina na tom mestu, možda i 12, vidjet ćemo. Čestitke od nas, predsednik Vučić je dobio dres sa potpisima zlatnih odbojkašica. Jebote, on već skuplja potpis. Oni, nismo oni blizu, on već... Inače, odbojkašice su išle u posetu kod predsednika da nauče još neku foru kako se prebacuje lopta na drugu stranu. I sada kada znaju sve, ja očekujem treću titulu. Dobro, verovatno se pitate šta nam donosi sutra. Ja ne mogu da vam dam odgovor na to pitanje, ali znam ko može. Horoskop. Horoskop. Bik. Posao. Otvorili ste agenciju za proricanje sudbine, ali ko je mogao da predvidi da uopšte neće biti posla? Zdravlje. Patite od halucinacija, ali vam je bolje otkako ste počeli da viđate psihijatra. Ljubav. Danas je suprugin rođendan, tako da će ona odabrati šta ćete raditi, za razliku od ostalih dana kad ona bira šta ćete raditi. Blizanci. Posao. Na sastanku ste od kolega saznali da pričate u snu. Zdravlje. Supruga vam je rekla da veličina nije važna, tako da ste se ugojili. Ljubav. Pola braka prođe u raspravi šta da bude na televiziji dok oboje gledate u telefone. Da. Ja sam sad u dobroj situaciji, pošto uglavnom Manja uspavljuje Lolu, što meni ostavlja nekih sat, sat i po da gledam na TV-u što god ja hoću. Jer Staša nema nikakvo pravo glasa, normalno. Da, što u... Ja primenjujem Čaletovo pravilo, ko plaća račune, taj bira šta se gleda na TV-u. Molim lepo. Taj bira temperaturu u stanu, šta se gleda na TV-u, šta se jede, šta se pije. Tako da, eto, Anja ima, naravno, pravo glasa, ali prosto nije tu, tako da ja biram. Ja bih uspavljivo dete, ali dete najviše voli kad ga uspavljuje majka. Madonna priznala, ja sam gej. Eto, Demonja, nije teško, Burazeru, vidiš? Većina Nemaca za dogovor sa Rusima, a Poljaci u fazonu... Oglasio se Vladimir Putin povodom svetskog prvenstva u Kataru. Kaže, sačekaće da prođe finale. Glumac iz filma Terminator zbog droge izgubio zube. Sad se nada ulozi u filmu Amfetaminator. U novinama veliki naslov, većina Nemaca za dogovor sa Putinom. Jer dogovor kuću gradi, a sukob je hladi. Po...
Poskupljenja uteruju strah Nemcima. A hrabri Srbi goloruki jurišaju, Brazilu. Kaka poskupljenja, drugi. Ne možete nam ništa. Gledamo zanimljive činjenice. Samo se u Srbiji štedi tako što platiš nešto što ne dobijaš. U Srbiji se grade putevi da imaju ljudi kuda da putuju kada strane države ponovo uvedu vizni režim. Pčela može da ubode drugu pčelu, što je problem ako je pčela alergična na pčele. Ljudski mozak koristi energiju od 10 vati za razmišljanje, ali su u Srbiji trenutno na snazi mere štednje. Parola o ženi me čedo nije dobro ostarila. Jedno istraživanje otkrilo je da samo jedan od pet muškaraca ima penis duži od 16 cm. 4,5 muškarca, subotom u 21.30. Sutra malo više o tome u emisiji 4,5 muškarca. Organizovali smo naime merenje. Bane je bio naš Lazo Goluža, on je bio predsednik komisije. Tako da, eto, sutra ćete saznati odgovor koji od 4,5 muškarca ima najveći falus. Falus može da se kaže, tako? Sme? Da. Sad ljudi sede kod kući, kaže, brate, ili realno da je pitao Baneta da li sme da se kaže? Šta nije u redu s ovim voditeljima? Veliki naslov, kako se pravilno održavaju džemperi. Da vas vidim, domaćice, da li neka od vas zna kako se pravilno održavaju džemperi? U džemperionici. Ako imate neku dilemu ili nešto ne znate, pošaljite na mail. Je li tako, Bane? Mi ćemo da... Napravite jelo koje je Freud obožavao. Znači, jebkevu. Na internetu se prodaje poster koji greje, ili kako se drugačije zove, ćebe. Gledamo vesti iz budućnosti. Gledate vesti iz budućnosti za 21. oktobar 2032. godine. Veliki uspeh srpskih pronalazača probaju proizvodnji baterija za automobile. Naše baterije rade na blato, rekao je direktor i vlasnik Serbian Battery Company Mišel Grčić. Goran Vesić dobio zamenika. Zamenik Gorana Vesića je Goran Vesić i njih dvojca će obavljati funkciju Gorana Vesića kao jedan. Predsednik Vučić otkrio je malo poznat podatak da je 1999. godine Viktor Orban bio kod Džordža Vašingtona lično da ga nagovori da spreči bombardovanje Srbije. Snima se film po motivima obraćanja predsednika Vučića. U pitanju je horor komedija u trajanju od 190 minuta. Naziv filma je Da narod razume. Elon Musk je kupio Srbiju. Međutim, ugovor je poništen jer se ispostavilo da je Srbija već prodata 2022. godine preko Limunda, ali se novi vlasnik nikada nije javio da je preuzme, pa je kurir vratio pošiljku. Gledali ste vesti koje će biti. Da. Najbizarnija priča je strade. Kako je Marijana Mateus ubila goluba? Htela je da ga pusti, pa ga je stisnula. Stvarno je tako bilo. Jer ne može da se pusti i da se stisne, razumite? Saša Popović prodao stanove, a zgrade nema. Nije to ništa, da vi što je prodao Željko Mitrović. Zvezde Granda prelaze na Pink, a Danijela Buzurović prešla na Novu. TV Prva će uskoro morati da radi dvokratno, od 6 do 12 i od 18 do ponoći. Ovo je poluprivatno. Ako me gledaš sada, Silvana, pređi kod nas. Ako je uslov da dođe i Zorka, dođite obe. Ajde. Pa. Romana Panić se udaje za čoveka sa kojim je pljačkala bankomate. Provalio je pin njenog srca. Ja
Jedna zanimljiva vest, Leontina se prepolovila. I sad Leon i Tina nastupaju odvojeno. Lopovi su pokušali da upadnu u apartman Dragane Mirković, ali izgleda da ipak pomažu vrata, psi, čuvari, ključevi i brave. Ne znam da ste vidjeli da je... Vas dvojica ste još kod Cilvana. Radoš Bajić je objavio monografiju, to je izašla je monografija o Radošu Bajiću i on je tom monografijom obeležio 45 godina karijere, ali se požalio, niko od onih sa kojima sam diplomirao 76. nije došao. I tako, sad ki jagnje kad se odvoji od bajke srce da se prepolovi. To je... Da. Da me zvao, ja bih došao. Došao bih stvarno, on i ja smo zajedno snimali još 1988. godine. Ne znam da li znate to. Da, snimali smo neku dramu u mojoj osnovnoj školi. Tako da, da me zvao, ja bih došao jer mi onako niko nigde ne zove, što mi teško osvratim. I jedan slobodnog vremena na pretek. Ne znam zašto je tako, stvarno ne znam zašto je tako. Gledamo Dnevnik malog Aleka. Dragi Dnevniče, išao sam sa drugarom Ivicom na užinu i predložio mu da sve podelimo. Za Ivicu ništa nije preveliki zalogaj. Razredni mi je čitao ocene i uspeh mi je nedovoljan. Kažu da sam previše aktivan na časovima ruskog jezika. Razmišljam da napustim školu, ali je nezgodno što škola nema klupu za rezerve, samo magareću. Sve o svemu, stalno neki problemi. Da... Jedan važan naslov, kažu, Srbija dobija vladu na Svetu Petku, a grejanje ćete na Svetog Nikolu. Nema da brinete ništa. I to zbog slave, ne zbog zime. Da se razumemo. Da možete sarmu spustiti na radijator da se ne hladi i to se, kako ide. Ruska u prozor, a sarma na radijator. I piće napolje obavezno. Piće obavezno napolje. U novinama piše Čede i žena se potukli zbog graška. Mene treba grašak. A žena je bila u fazonu, jebote grašak da te... Ne znam šta je istina na kraju. Bila je, prva priča je bila da je ona kuvala grašak s mesom, a da je on hteo bez mesa. I da je to činilo tu neku nepremostivu razliku. Ushvatu. Ne znam da li je štediša, mislim da on... Muškarci kad dođe određene godine moraju da izbacuju meso iz... Razumete? Prvo vam izbace crveno meso, onda vam izbace svo meso. I onda ste kao starac koji dobro izgleda i jede samo salatu. I to je kao svima super. Eto. U stvari se čeka da otplatite sve kredite i onda možete da umrete. Pričam sad iz muškog ugla. Svi vas neguju jer sigurno imate neki kredit koji niste otplatili, razumete? Ili leasing, ili ne znam ni ja šta. I onda muškarci kad slave otplatu kredita, porodica im uvali crveno meso. Kao sad smeš, jebiga, daš, uzmi malo ovo, nisi dugo, valjat ćete, daš. Da. Ana Brnabić je izjavila, dok su visoke temperature, nema potrebe za grejanjem. A kad su niske, onda ima potrebe, ali nema grejanja. Jednostavno. Nenad Čanak upozorava, Vučić je ugrožen život. Ja bih ovo ozbiljno shvatio, ako neko ume da nanjuši holesterol. Onda... Vlast želi da Srbija ima nuklearku. Pa kad krenu da okreću šipke plutonijoma kao kocke na trgu, eto zabave. Dobro, vreme je da pogledamo žurnal i upoznamo se sa aktivnostima našeg predsednika, koje kakve god da su bile, desile su se u našem interesu i u našu korist. Žurnal. Pojavila
Stigle su se najave da bi predsednik Srbije Aleksandar Vučić mogao da podnese ostavku. Nemoj, predsedniče, šta ćemo da gledamo na televiziji ako ti odeš? Predsednik Vučić objavio fotografiju kako u Beogradu na vodi sedi sa Dačićem i pije pivo i napisao je da je Ivica sakrio cigaru. Puši, Ivice, slobodno, nema potrebe da se stidiš. Predsednik Vučić je primio naše odbojkašice koje su osvojile zlato na svetskom prvenstvu. Predsednik je bio oduševljen jer je video naše zlato koje ne pripada Kinezima. Da. Dobro, vreme za biser nedelje, jeli? Sad će neko da pomisli da se ja nešto posebno bavim Draganom Jovočićevićem, ali prosto, on je jedan od onih ljudi koji kada naprave glupost, kako to sada da... On kad krene nizbrdo, on je u fazonu, nizbrdo, nema kočica, nema... Čekaj da vidim, možda ne mora nizbrdo, možda... U svakom slučaju, jedna izuzetno, jedno čudno biće, da kažem. Čudno biće. I ovde je jedan video uradak njegov i ovog gospodina Sarape, gde možete da vidite, to je sad taj pravac novinarstva koji je dominantan trenutno u Srbiji. A evo da vidite zašto je to problematično. Pogledajte ovu tužnu priču o velikom i malom biću. Hej, neki džilasovski portal jave, kaže, upao autobus. Upao autobus u... Evo, nemojte neki, citirat ćemo portal, ne Nova je. S, sajt Nove S, kaže, pao autobus u zapadnu Moravu sa putnicima. Kad su to objavili? I to je stajalo dva sata skoro na njihovom sajtu. Kaže, pazite, sa visećeg mosta pao autobus u zapadnu Moravu. Sa visećeg mosta koji je... To je pešački most. Naravno su ti, kako se zove to što su objavili? Nova S. Nova S. Naravno su oni znali, da nije pao autobus. Naravno su svesno lagali. Zašto su svesno lagali? Da bi izazvali stanje haosa, nemira, smutnje i sumnje u Srbiji. Da bi neki ljudi u Srbiji rekli, a u šta je ovo, padaju autobusi u reke. Naravno da su oni znali da nije pao autobus. Naravno su svesno lagali. Naravno da su oni znali da nije pao autobus. Naravno su svesno lagali. Čovjek bi se sada zapitao šta je sporno u svemu ovome, je li tako? Da li je Nova S objavila to? Jeste. Tako da, sad vi se vjerojatno pitate zašto se ja bavim ovim. Bog mi je svedok da mi uopšte ne zanima portal Nova S i da to ne radim zbog toga. Nego šta mi je ovde interesantno? Ako su to namerno lagali i ako su znali i ne znam, da li bi on mogao da nam objasni zašto je Alo objavio istu vest? Pao most preko Zapadne Morave, akcija spasavanja, evo ona, autobus pun putnika, danas je sleteo s puta u Ovčar Banji. To nije kraj, nije samo Alo objavio. Idemo dalje. Blic! Teška nesreća Ovčar Banje, autobus leteo s puta, putnik je izlače iz vozila. Idemo dalje. Objektiv. Autobus sa putnicima sleteo sa puta, vatrogasci izlače povređene. Idemo dalje. Autobus pun putnika danas je sleteo s puta u Ovčar Banji. Ovo ime ne izgovaram ovog medija. Ja nešto vodim računa o oralnoj higijeni. I sada najveći spektakl ide na kraju. Informer. Autobus pun putnika sleteo sa puta, vatrogasci izlače povređene iz vozila. Okej? Okay. I sad, evo, ja ću čak i da učinim uslugu svima da objasnim kako je došlo do ove greške. Vest je izašla, Rina je objavila, to je regionalna informativna agencija, šta god, da je došlo do saobraćaja nesreće kad je autobus leteo s puta. Onda su naravno srpski novinari koji to tako i rade iskopirali to, pejstovali na svoje ove portale i svi objavili lažnu vest koja nije mnogo ni bitna, da li je pao autobus ili su pali pešaci s pešačkog mosta, bilo je mrtvih, bilo je povređenih, užasna je tragedija, još uvijek ne znamo ko je za nju odgovoran. Ali onda imate veliko i malo biće, gde ja velikom biću ne zameram mnogo, on nije gospodar svoga mozga odavno. Da ne ulazimo zašto. Veliko biće uglavnom uspavano u svojim emisijama i uglavnom ne zainteresovano za ono što se događa. Ali malo biće je toliko trulo, toliko pokvareno, da mu nije problem da napravi celu tu priču i tu laž, iako je on objavio istu vest. Okej, pogrešili ste, svi ste mentoli, niko ne radi svoj posao kako treba, kopirate neku vest, nemate pojma šta istina, ništa ne proveravate, i tako dalje, i tako dalje. Ali čemu da veliko i malo biće posle izlaze i pokušavaju to da strovale samo na jedne mentole, kad smo videli da mentola ima u izobilju, kao da je autobus pun mentola pao sa mosta i tako da, nije ni važno. U svakom slučaju, oni ljudi koji će doći večeras u ovoj emisiji, oni ne lažu.
Verujte mi. Oni su super umetnici, rade filmove, predstave, a zovu se Milena Predić, Hadži Aleksandar Đurović, Mila Marić, Tamara Krcunović, odmah nakon reklama, a tokom reklama zna se, bend Ane Štajduhar, pevaće vam Ana Štajduhar. Verovali ili ne? Ostanite sa nama. Stoji jedna činjenica da film mora da ima ime sveca u naslovu da bi ti glumila u njemu. A sad igramo predstavu Sveta Prada. E, imam ja jednu šemu da prošvercujemo s ovu iz Sirije. I pošto nema u Jordanu. Film je jedinstven u istoriji naše kinematografije. Imali smo tu čast da je besedio pred film neplanirano Patrijarh Porfirije. Ja sam se stvarno osjećala kao hollywoodska zvezda. Interesantan je trenutak u našem društvu za priču žene žrtve. Mislim da je ovo trenutak kada možemo nešto možda da pomerimo i da idemo u napred. Ima svoju ženu koju jako voli, s jedne strane koja jeste žrtva, i ima čoveka koji je potencijalni dželac. Večeras imamo u ponudi dva puta po dva gosta, vezano za izuzetna glumačka dostignuća, boga mi je rediteljska. I prvi gosti večera su Milena Predić i Hadži Aleksandar Đurović. Dobreće, dobrodošli u moj skromni šov. Prvo, hvala vam što ste odvojili vreme. Hvala što si nas pozvao i što si nas ugostio. Ja nisam mogao da odolim, ti ćeš biti prvi svetac u ovoj emisiji. Oj, Bože! To je za mene veliki trenutak, znaš. Da, dobro, iako imamo da pričamo o jednom posve drugačijem i onako ozbiljnom duhovnom hrišćanskom filmu, ali nemoj da se uplašiš, mi smo zabavni ljudi i hrišćanstvo je radost. Ja se Hrista ne plašim. Tako je. Ja, mislim, postoje osnovane sumnje da ja nisam kadar da izvedem ovaj razgovor, ali ja ću vam upravo pokazati da... Ti ćeš dati sve od sebe. Ja ću dati sve od sebe, jer kako drugačije, šalim se. Duh i duhovnost i duhovitost idu iz iste. Idu zajedno, da. Misliš da duhovitost dolazi iz duhovnosti? Pa, evo, svi ovi neki sveti oci što kaže i starci su vrlo duhoviti ljudi. I na vrlo neki lagan način... Oni meni dodavaju, ja da ti kažem, ja ni ne znam da su to kolege, znaš, to je... Nisam imao... U crnom. Sad, bez šale, vrlo je interesantan film u pitanju, zaista. I interesantan je i dok samo slušaš o njemu, onda kad ga pogledaš, onda si tek... Moram da kažem da je izbunjen si i ne znaš kako da reaguješ i onda negde u nekom trenutku ja lično se i pitam sad da li je okej ovo gledati kao film, šta se dešava, znaš. Tako da je totalno... neko potpuno novo iskustvo za mene, a i verujem da je film jedinstven u istoriji naše kinematografije. Tako da, ajde da krenemo od tebe. Ti si tu i scenarista i reditelj i rađeno je po knjizi tvoje mame i pretpostavljam da je to za tebe jedan... Ima on još titula, ajde. Napravi sve. Životni projekat, do sada sigurno. Zovu ga Šiva Šestoručica, pošto je sve uradio na filmu. Čekaj sad, ne možeš da priznaš Šivu ako si petka, znaš. Šalim se, ali... Eto, ajde, reci nam ti od prilike kako je to krenulo i onda Milena koja ima, ono, potpuno ulogu koja nije viđa do sada, ja mislim. Pa, evo, dakle, to je nekako, taj put traje već 6 godina od početka rada na filmu, ali je ideja prva nastala 2008. Ja sam kao student još radio zvučnu knjigu po romanu Petkana i negde sam video taj film. U tom trenutku sam bio onako, jel, zelen, i nisam bio kadar da se upustim u tako nešto. U jednom trenutku 2016. meni sine, sad je taj trenutak i krenemo u pripremu. Kako si prepoznao da je sad taj trenutak?
nekako zaista, pošto ja tu kao nosim tu ideju i to sad stalno se nešto sklapa i to naš profesor govori, to je proces aktivnog čekanja. I onda se ta puzla stvara i ja sam u jednom trenutku rekao, da vidim šta ću sa sledeće da radim, jer sam ja snimio jedan mali filmić, Ljubav dolazi kasnije, 2013. godine, posle toga sam radio na tuđim projektima kao asistent i kao došlo vreme da se napravi sad nešto, jel? Ozbiljno i veliko. To zavisi od tvog nekog unutrašnjeg osjećanja. Da, bukvalno sam pratio te neke unutarnje osjećaje i kako sam prelomio, znao sam otprilike da nemam pojma u šta ulazim. Niti su moji roditelji iz sveta filma, niti sam radio u inostranstvu, niti sa stranom ekipom, niti tako veliki projekat, ali kao idemo uz Božju pomoć i krenuli i evo stigli smo do premijere. Dobro, vrata, takav film i ne može da se radi ako ne vreš da će Bog da pogura kad dođe trenutak. Milena, nekako ovo ti je prva glavna uloga u dugometražnom filmu? Prva glavna, tako je. Noseća, kako se već kaže. Ne može biti glavnije od ove. Ne može biti, da. Ali postoji jedna činjenica da film mora da ima ime sveca u naslovu da bi ti glumila u njemu. Pre ovoga bio Sveti Georgij, ubivaš dahu. Da, a sad igramo predstavi Sveta Prada. Eto ga, nema. Kako je izgledalo sada kada glumici dođe, neko ko ima ovako, pretpostavljam da je razgovor bio, ej, čao Milena, da li bi glumila u ovom filmu? Treba da budeš Sveta Petka, blagoslovit će ga Srpska pravoslavna crkva, po super romanu Ljilje Habjanović-Đurović je rađen scenario, idemo u Jordan i bit ćeš u pustinji 16 dana relativno sama. Da. I ti si rekla da nema problema, naravno, kako spremala sam se za to cijelo život. Pazi, nismo znali da će biti Jordan od početka, bila je opcija i Deliblatska peščara, razumeš? Što bi bilo mnogo jeftinije? Mnogo jeftinije, ali, mislim, Jordanska pustinja me toliko učinila i ja sam njoj beskrajno zahvalna. Strašno nas inspirisali, stvarno je to divno što smo imali priliku da odemo na tako jednu autentičnu lokaciju. Pa ne znam, mislim, nisam naravno puno razmišljala, ja sam samo osetila da je to to, ja sam osetila da ja to stvarno negde iznutra mogu da odigram i stvarno moram da kažem, a da se ne hvalim, da ne shvatite to ovo kao sad neko moje ovdje. Gordost. Da, bilo mi je strašno lepo i strašno lako i nekako svi mi koji smo se stvarno sabrali ovako oko tog filma, Milica Stefanović koja je igrala Demona, Hadži Aleksandar Đurović. Znači, mi smo nekako svi se strašno osetili. Imali smo jako puno poverenja jedni u druge i nekako stvarno onako i imali smo i sreću i stvarno osjećam da nas je onako i Sveta Petka onako u tome podržala. Dobro, ali negdje... I sa lakoćom smo radili. Koliko si bila ti upoznata sa tematikom onako sad realno? Naravno, glumacka dobije ulogu i ako ne zna o čemu se radi, onda sazna sve što može da se. Da. Ali u momentu kad je stigla ta priča, koliko si ti... Pa, mislim, znala sam toliko koliko se inače zna o njoj, ali to je stvarno jedno skromno žitije, gde je bila, šta je radila, kako je otišla i tako dalje. A koliko si povezana uopšte sa našom religijom? Da li si vernik? Jesam, kako. Pa, mislim, stvarno mislim da ovo sad, ovako da kažemo, neki civil, teško da bi uopšte i pristao. Ne znam šta bi mu to bilo interesantno. To gledam i sad po komentarima ljudi koji gledaju. Ako stvarno, ovaj film treba stvarno da pogledaju ljudi koji imaju neko iskustvo sa Svetom Petkom, da su se obratili za pomoć, ili stvarno vernici koji onda mnogo bolje dožive film. Meni se nekako čini da bi možda i mogao da bude emitovan recimo negde na RTS-u umesto neke veronauke u školi. Priroda pravoslavlja se provlači kroz ceo film, koji je veoma važno po meni. Mislim da većina ljudi koji su nešto, kako bih to sad nazvao, agresivni ili polumilitantni u sprovođenju religije, ima vrlo skromna znanja o religiji, generalno o pravoslavlju, pogotovo o svetoslavlju nikako. Tako da negde mi se čini da ovaj film može u ljudima da izazove drugačiji pogled na našu veru pre svega. Pa jeste, i mi imamo utisak, jedan skroman utisak da stvarno smo napravili film koji će da ostane. I da negde on je vanvremenski i negde će on, mislim, i za 100 godina biti stvarno aktualan. I to je negde naša... Vidi, ta se priča neće menjati, znaš. Jeste, jeste. Nema drugog dela, znaš. I to nam je posebno drago, tako da mi bismo ovom prilikom isto pozvali vaše gledalce da gledaju u bioskopu, jer je to isto posebno iskustvo. Da, film je do 4. novembra, Aleksandre, ali tako? 3. da. 3. novembra je u bioskopima. Videlo ga je za 40 dana 70.000 ljudi. Evo, zadnji podatak,
od večeras 73.000. 73.000 ljudi, što je vrlo korektna brojka. S obzirom da u filmu nema golotinje, nema pucanja, nema ničega. Da, nema ničega ono što smo mi navikli. Mislim, ono, brzi kadrova, poznati glumaca i tako dalje. Stvarno je... Dobro, nemaj sad, ej. Dobro. Prvo, ni ti nisi nepoznata, ni ostali. Dobro, da, ali nema zvezda. Mislim, to je u stvari tačnije. Nema blockbuster zvezda. Pa nema blockbuster zvezda, ali što se kaže, eto, i to mi se ovog puta, da kažem, isplatilo, zato što je on hteo lice koje se nije, da kažemo, istrošilo. Tako da je... Ne samo to. U stvari, ti bi mogo nešto kažeš u ovoj epizodi. Zašto si izabrao Milanu? Pa da, osim toga, dakle, što mi je bilo važno da ne bude neko ko u isto vreme igra u pet serija, pet filmova, zaista, pre svega zbog njene glumačke izvedbe... To ne dovodimo u pitanje. To ne dovodimo u pitanje, ali onda, kada sam tražio lik, jer kao napraviti lik prosto koji postoji na ikoni, koji ljudi koji čitaju knjigu zamišljaju svako na svoj način, vrlo je onako nezgodna situacija. I sad ja treba da ubedim svih ovih 73.000 ljudi da je moja vizija ispravna. Ali nekako, zaista, kad sam razmišljao ko bi igrao, ona je bila prvi izbor. I nekako, zaista, njen lik, osim što je van vremen i ima neku tu, da kažem, lepotu iz epohe, takođe je bilo zahtevno što je ona imala veliki raspon. Imala je raspon od devojke od 25 godina do 65, naravno sa sjajnom šminkom Tanje Lipanović. Tako da, sve su to negde bili elementi i naravno kada je ona pristala da igra, rekao sam mi, prva stvar, moraš da učiš arapski. To sam teo da pitam. Je to tako lako, to ljudi nauče lako. Imaš duhovnosti u tvom izrazu lica, ima neke duhovnosti. Ja sam negde na pola filma počeo da verujem da bi moglo da bude realno da je ona tako izgledala. Što ne mora ništa da znači, ali nisam imao njen lik u glavi, recimo, sa ikona i toga nisam nikad obraćao pažnju, ali ovde tokom filma čovek negde do kraja filma stvarno poveruje da je ona mogla tako da izgleda. Tako da, naravno, s tvojom glumom to ništa ne dovodim u pitanje, to nije ni tema. Neki zanimljivi podaci koji nisu toliko vezani za to, prva jordansko-srpska koprodukcija, je li tako? Ima nekoliko, imam ovde napisano šta je sve prvo, samo da pronađem prvi srpski film snimljen u pustinji, prva Milena glavna uloga, prva jordansko-srpska koprodukcija, ali imaš nešto što je prvo, prvi tvoj film veliki. Tako je. I prvi film po romanu. Po romanu. Majčin. Da. Sad ta jordansko-srpska koprodukcija zvuči vrlo zanimljivo. Ti stvarno imaš moment u filmu gde pričaš arapski. Sa Arapima. Kapiram da se stvarno govori arapski. Da. Kako je išlo vaše druženje tamo sa ljudima iz Jordana? Jao, znaš šta? Vi ste došli snimati film o vrlo važnom delu hrišćanstva u muslimanskoj sredini, ili tako? Da. A dobro, ali oni su krajnje, mislim... Otvoreni ljudi. Da, otvoreni, miroljubivi. Bila je u suštini vrlo mlada ekipa. Ja moram da kažem, mislim, snimanje ću stvarno pamtiti ceo život, jer to je stvarno jedni... Mi smo bili, recimo, u prvom tom turnusu 22 dana, pa smo posle otišli na neko dosnimavanje. Ja sam se stvarno osjećala kao hollywoodska zvezda prvi put u životu. Znači, idete u Jordan, snimate, glavna ste uloga, 25 mladih jordanskih filmskih radnika je strašno posvećena i miroljubiva i zaista nekako, pogotovo i kad putuješ pa i kad radiš, mislim, to je, meni se stvarno desilo jedno ostvarenje sna. Meni je posle bilo strašno kad sam se vratila, zato što bukvalno, znači, 25 dana prirode, lepote, stvaranja. Mira, pre svega. Znači, stvaranja, jedne kreacije. I dolazim kući, znači, ono, dvoje dece, muž kao s podošnjacima, kao da čekao da ja dođem. Ti kažeš, nije ovo svetopetka bila luda? I mlađi sin kao, mama, mene ne nešto ovde svrbi, ja kao, šta je? Podigne majicu, a on je dobio, ono, boginje, znaš. I sad čeka me novih 25 dana kada ću biti samo u kući. Ušla možda ulogu pa si rekla, evo, mama će to da... Ne, ja sam vam pitala šta je, ko sam ja? Jesam ja ono u pustinji kao ona zvezda, razumeš? Ili sam ja ovo, žena, majka, domaćica i to sve? Šta je teže? Ne, ovo, drugo je teže, razumeš? Ali dobro, zaista iskustvo, a to je se na kraju jedino što se... Je li tako? Računa i pamet. Naravno, ne, apsolutno. Ja mislim da što god da stvaraš, tako ja doživljam umetnost, da je proces jednako važan kao i krajnji rezultat. Pričao sam već o tome. Mislim da glavno nerazumevanje između umetnika i publike dolazi iz razloga što publika uopšte ne razume proces
i ne zna ništa o procesu. Publika dođe da vidi tvoj krajnji proizvod i nema pojma koliko je tu muke, rada, truda, prepreka koje si preskočio ili nisi, ličnih demona i uopšte ih to ni ne interesuje. Pogledaju i kažu, nije nešto. Da, strašno je. Idemo dalje, znaš, tako da, mislim, je to najveći problem svih umetnika. On pet godina priprema film, mislim. Ono što mi je bilo zanimljivo, video sam, možda ću nekoga propustiti, ti ćeš mi ispraviti da je film dobio blagoslov patrijarha Irineja, Amfilohija Radovića. Sinoda. Da, celog sinoda. I rumunskog mitropolita Teofana. Da. To smo snimali i u Jaši. Što je takođe, mislim, onako jedinstveno za ovo ostvarenje, jer ne znam da neko mnogo mora da traži blagoslov crkve da bi nešto snimao, ali ako crkva da blagoslov za ovakav projekat, onda to nekako kvalifikuje taj film u tom nekom verskom smislu. Jesi ti to, jesi to namjerno uradio i kako došao do toga, uopšte to tražiš i jesi lako dobio to? Pa evo, dakle, sam Roman je dobio blagoslov takođe, mitropolita Amfilohija, pre 20 godina i nekako u tom smislu kada dobijete taj blagoslov, mirni ste da ste, što kaže, te stvari koje se tiču kanona i da ste ispoštovali, nećete naljutiti deo publike koje je onako u pravoslavlju i zaista nama lično kao porodici, dakle, taj blagoslov je veoma značio, a to i na premijeri u Beogradu. Imali smo tu čast da je besedio pred film Neplanirano Patrijarh Porfirije i onako zaista njegovi utisci su posle filma takođe bili pozitivni. Tako da to je nekako, kada se ovako tema radi, zaista još jedan metar u leđu. To je veoma važno kada je ovako tema u pitanju. Ja sad nebitno. Ja nemam blagoslov, recimo, za ovu emisiju, što je više nego očigledno određenim trenucima ove emisije. Šta jedeš ono žuto u filmu? Urme, ali sveže. Sveže, a? Skinute s drveta. Da, to me strašno zanimalo. Jeste, jako slatko jedeš, delalo mi da biš dobro. Da, jako su ukusne, jeste. To, reko, nisi odglumila, nego su baš... Ne, baš su, da. Pa kao neki naši slatki ringlovi, oni od Amerike, tako nešto. Meni je delalo kao dženerike neke, znaš. A jeste, ima i to. Da, neka kombinacija. Ima nekih naturščeka u filmu, ova devojčica, tako, to je baš nomadska porodica koja živi u pustinji. Jeste, da. Zajneba, dakle, ona, ta mala devojčica, ona i otac. U filmu joj je stvarno otac. Oni i dan danas žive, oni su u okolini Petre i oni i dan danas žive pod nekim šatorom sa nekim kozama, što je potpuno neverovatno, mislim, nama iz nekog komfora 21. veka. I kada stvarno odete tamo i suočite se sa tim, zaista promenite malo neke... Djelo je smešno ovo naše. Pa da, i naše to šta nam sad sve nedostaje, jao, nemamo tri vrste mleka, imamo samo jedno i tako. Ja iskreno ti kažem i mislim da nije problem da čovjek živi po tim verskim pravilima i šta je znam, ali to ne može da radi u velikom gradu. Tako da, to je moj reći, neke realnosti 21. veka, daš, nemoš ti da živiš na Vračaru i da si kao sad u Fuzonu. Da. Prosto će te okolina naterati da preskočiš nečem modernom. Pa vidjet ćem sad ako bude ovih restrikcija, možda stvarno i osjetimo deo toga. Dolazi tvojih 5 minuta. Ono što je zanimljivo u filmu je neka sova koja ima bitnu ulogu da ja sad ne otkrijam publici, ali s ovo je nemoguće dresirati, je li tako? Tako je. Kako ste izveli da ona odradi što treba? Pazi, ja ne znam da li je nemoguće, ali ja, mislim, moram da ispričam jednu malu... Ajde ti reci nešto o sovi, pa ću posle. Sova se pojavljuje, dakle, u romanu. Sad je moja ideja bila, pričao sam i s ovim našim sirkom, najvećim našim glavnim dreserom, sve živo i on opet kaže, ne, kao koliko znam, niko to ne radi. On sam ja jurio po svetu, ko radi, neki Italijani imaju neke silne sokolove, ali niko. Niko nema sve. Pa onda tamo ovi Jordanci rekao, znate nekog iz Saudijske Arabije? Ne, samo oni sokolovi, tako dobro. I scenograf naš kaže, e, imam ja jednu šemu da prošvercujemo sovu iz Sirije, pošto nema u Jordanu. I ako, dobro, ajde da vidimo jel može. I mi bukvalno, ja sam tamo otišao pred snimanje, 5 dana mi nismo imali tu sovu i ta sova je bukvalno stigla. Sreća, prvih par dana snimanja nije bila. Kako se švercuje sova? Šta, baciš iz ove granice, kažeš vidimo se tamo i ti pređeš u sošku. Kao GPS, pošaljim. Čekaj me tamo. Ne, baš su onako u nekom džipu doneli, ali je bila dosta miroljubiva jer ona je prvo sova je noćna ptica. Mi smo je terali da glumi po danu, pa je bila malo onako... U početku, da, dizi, nekako je nezainteresovana u početku, ali zaista
je lepo odglumila, jer ja sam shvatio da... Dobro, ali bilo je stvarno trenutak kada je, mislim, stvarno onako, bili smo na ivici strpljenja. Ja sam se sad stvarno setila Sirka, nisam htjela da ga pominjem. On je naš poznat, ali poznat je po tome i po nekim malo nepopularnim metodama dresiranja. I u jednom trenutku oni su se svi nešto oko te sovi. Sad ono 500 stepeni. Ja sam fazon, ja zovite Sirka, razumeš, da završim sa sovom. Nek ispregovora sa sovom. Da. Ja sam jedno snimao sa Gavranom koji radi šta god hoćeš ako mu staviš kocku mesa tu gde on treba da uradi nešto. Tako da, ja sam pitao ovog dresera kako on zna sad ovde da kljucne meso, a ne moj uvo. A on kaže, ha! Može, omaš. I to bi bilo to. Ok, ste saglasni, pogledamo jedan insert. Ti si pojela Milicu, ja mislim. Jeste. Ona takođe ima vrlo interesantnu ulogu. Jeste. Vrlo zanimljivu. Divna glumica i divna osoba i veliki pozdrav za našu Milicu Stefanović. Dobro, tako da bih ja pustio sada insert ovaj... Čuješ li me? Šta misliš? Koliko je vas u ovom trenutku koji ga dozivate i zapomažete? On sve vidi, on sve čuje. Ima on i preča posla. Vidi li te sad? Taj tvoj. Bog. Jer ako te vidi... Zašto ti ne pomogne? Vidi me. Ne vidi me. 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 Mislim da je dobro sad. Ljudi moraju da pogledaju. Ovo je film koji ne može da se prepriča zaista. Mora da se vidi i da svakoga dotakne onako kako je... Na neki način. Kako je taj neko nabaždaren na ovu temu, ajde tako da kažem. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme. Budite moji gosti. Podsjetimo ljudi, još jednom do 3. novembra će moći da vide film u bioskopima. Moja neka slobodna procena je da će moći da ga vide i na RTS-u za Božić ili Uskrs u budućnosti. Znaš ko nekad što su Partizani bili ono, znaš, 29. novembar i tačno znaš što gledaš, Sutjesku partizansku eskadrilu i to. Mislim da će ovo ljudi gledati na RTS-u u budućnosti kad su ti praznici i mislim da se ti ja vidimo još koji put. A i za to, koliko ti treba za jedan film? 5-6 godina. 5-6 godina? Pa trebalo bi da ja izgurim još 5-6 godina ovde, tako da možda i sa tobom da... Hvala vam, najljepši su ste bili moji gosti, su ste gledali vreme da dođete. Mi nastavimo dalje. Dolazi nam jedan divan glumački par, a za 3 sekunde vidjet ćete ko. Nastavljamo dalje. Nastavljamo u susret pozorišnoj predstavi Smrti devojka, a moji gosti tim povodom su Tamara Krcunović i Milan Marić.
Ćao, dobreče. Došli smrti ljevoj. Dobreče, dobrodošli u moj skromni šou. Drago mi da si... Tamara, smeš da gledaš u mene slobodno? Nemoj da si... Gledam. Znam što se ti prošli put desilo, ali nisam ja krizi. Da si bezobrazan. Ono te silo i ko. Odba. Zašto me podsjećaš? Evo, krenut ćemo od Milana i onda ti budeš sigurno da nećeš samo ti pričati. Presta se zove smrti devojka, kapiram da je ona devojka, jer si ti smrti. Logično. Šalim se. Ovo je dobar tekst, stari tekst. Igran je na Broadwayu, snimljen je film. Tako da, kako ti gledaš na to? Ti si malo mlađi, ne znam da li si to imao prilike da gledaš ranije. Znaš kako? Mlađi generalno pripada mlade generaciji. Tako je. Sam mladi glumac. Glumica srednje generacije. Voditelj srednje generacije. I Seka Savlić, znaš to je. Znate kako taj nekako film smo i gledali, pošto je Polanski režirao, a kad sam pročitao dramu, zapravo mi se sve tek tada otvorilo i posložilo. Nekako ta priča jeste jako uzbudljiva, ta vrsta psihološkog trilera koju mi smo nekako i se trudili da sačuvamo tu formu i na sceni i nadam se smo uspeli. To je dobro za pozorište, ili tako? Psihološki triler za pozorište je vrhunska stvar. Daje mogućnost glumcima da prosto nabiju emocijama sve što izvode na... Pa jeste, ta struktura. Publika bude kao na iglicama. Čitava struktura te predstave jeste užasno zanimljiva, zapravo ta trojka koja se događa na sceni gde ti svako malo zapravo... Trojka, kažeš? Kad sam izgovorio, sam shvatio da sam napravio penal. Dobro, nisam. Nadao sam se da će proći ispod radara. Ali nisam zuvo. I zapravo to prebacivanje konstantno kome verovati, kome ne verovati, ja mislim da to zapravo i čini tu tenziju da ti gledaš i da nekako do samog kraja ne znaš, nisi siguran kome možeš da veruješ. Dobro, a da li ćeš do kraja uopšte saznati ili će biti fazon da je svaki gledalac ima svoj utisak? Pa znaš kako, vrlo je zanimljivo, zato što tema komada jeste jako danas isto opipljiva i pipava, nekako radi se o momentu silovanja i verovanja. I zapravo vrlo je zanimljivo bilo da posle ovih par igranja koje smo imali, nekako ljudi sa kojima smo razgovarali, čudni način na koji pristupaju toj temi i koliko im je zapravo dovoljno da ih neko ubedi da li se to desilo ili nije se desilo. I to je nekako jako dobar pokazatelj društveni širi zapravo o toj temi. Koliko je dovoljno da ti, da li moraš nešto da vidiš da bi verao ili je dovoljno da se žrtvi veruje kada to izgovori? Pa to je, koliko ja pratim, već decenijama umetnost ne uspeva da da odgovor na to pitanje. Pa ni nauka, ni... Da, mislim, ni život, nažalost, ne daje odgovor na to pitanje. Tamara, mislim da je prošlo ovih prvih 3 minuta kada ti je neprijatno i da možda možemo te uključiti u razgovor i da, ako si okej, ja? Ne, mogu da dodam nešto sada. Moraš da. Sve ovo što je Milan rekao, a dodala bih i to šta je potrebno žrtvi uopšte da bi se izlečila od traume. I to je, ta žena je u potrazi za izlečenjem. Kroz osvetu, ili tako? Pa, ona prolazi kroz različite faze, kao veruje mi svaka žrtva šta je joj potrebno. Ona se pita prva šta je to njoj potrebno da bi ona bila bolje. Da li je potrebno da se osveti, da napravi nešto tako isto nekom drugom, to je s tom čoveku, ili je potrebno da on prizna i da izgovori to. Šta joj je potrebno. Ona dolazi do nekog zaključka na kraju šta joj je potrebno. Sad možemo lagano i da otkrijemo. Milan glumi tvog supruga, a u trojici, naravno, znamo, ima troje ljudi. Ima jedan vezan. Ima jedan vezan. Ti si slobodni igrač. A vezali smo Srđana Timotijevića, tako? Miloša Timotijevića. Miloša, izvini, bo Bože. Nije bio ovde ni 7 puta, ne mogu setiti imena. Nije bio ni pre 2 nedelje ovde. Znam da je bio, da. On igra, je li tako? Jeste, da. Tu osobu koja je... On igra tog čoveka koji je... Pa, da. Mogao bi da bude zločin. Da, mogao bi da bude. Oko kojeg se zapravo otvaraju mnogo, mnogo pitanja, mnoga pitanja. Ali se čini da možda kod njega malo, on je u ovom filmu je vezan i sad je ovde opet vezan i... To njega treba pitati. Pa, da, možda sam trebao... Prosto, ima ljudi koji to vole. Tražio je. Da ću da ga pitam, da, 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 da.
Mi poštujemo tuđe izbore. Možemo je pokret dosadio kao takav. Ali na probama smo dosta vremena proveli. Glavni deo probe nam je prolazio u tome kako vezati Miloš i kako će njemu da prija. Da. Pozo već ima toliko iskustva. Kapiran da bira između onih plastičnih i ovih. On je sve objašnjavao. Verujem mi je bilo i toga. Da, sve. Kroz sve smo prošli faze. Ali dobro, sad to stvarno i tehnički u pozorištu. On treba da igra vezan čovek toliko i onda treba nešto da se uradi da ne bi izlazio svaki put, mislim... Kao žrtva nasilja. Već je ga kao gistro. Najlon čarapama, recimo. Ali labavo. Ali to piše u komadu, zamislim. Stvarno? Da, piše to u komadu, ali iz tehničkih razloga u pozorištu to nije baš bilo moguće. U pozorištu nema budžet za najlon čarape. Nećeš verovati, imaju za najlon čarape, ali... Ne, nije zato što se to odveže i ne znam, nekako... Nije neuverljivo. Ja znam jednu foru kako da se ne odveže. Ako hoćete, mogu doći na jednu probu da vam to... Možeš, dobro, ne. Pazi. Možemo mi da širimo. Prenećemo Milošu. Pozorište živa stvar. Ja mogu samo da uđem, bežan čoveka, izađem. Niko se neće da pita ko je ovaj. Istorija ovog komada je zanimljiva. Na Broadwayu vrlo interesantna ekipa igrala to. Glenn Close, Gene Hackman i Richard Dreyfuss, koji je sedeo tu, bio gost u ovoj emisiji. I tu sam ja pronašao svoju vezu. Ne znaš da je on bio gost? Ne, stvarno? Da, on je bio gost ovde. Izvini. Da, ja sam sebi postao bio za cilj kad dođe neko ko je svoje Oscara, prekidan karijeru. On je bio pre 9 godina ovde. Ja, nisam znao će to tako brzo se desi, znaš. Ali bio je tu i tu sam se ja malo vezao za ovu priču, rekao ne može da bude slučajno da je sad opet ta predstava tema. Gde ćete igrati? Gde se to postavlja? Da li ćete putovati po Srbiji više? Vi ste igrali pred premijere malo po nekim gradovima u Srbiji, tako, i čuo sam da su utisci baš dobri. Gde ćete u Beogradu to igrati i koliko često? Bitev teatar. Predstava će se igrati u Bitev teatru. Uvek tamo ili? Kako? Uvek u Bitefu ili? Uvek u Bitefu, da, osim kad gostujemo, a igrali smo pred premijere u Bečeju, u Ćupriji i na Belefu. To je bilo zapravo... Čekaj, Bitev, to je nevjerovatno dobar izbor. Ja obožavam tu salu. Fenomen. Ja isto. Fenomen. Ali nisam tamo, uvijek gledam ples. Moja čerka se bavi tim i ona igra predstavu. Da, oni imaju fenomenalnu plesnu struku. Bitev Dance Company. Da, ali nisam igranje predstavu, nisam gledao tamo, obožavam tu dvoranu. Hoćeš doći da nas gledaš? Kako je to pitanje, po uvijek dođem da vas gledam. Ali ovo je bilo kao, ali možete karte da mi ostavite? Ne, imam još šemo s Bitefu. Ja ih okrnem i zamolim za karte i sve, ok, ali mi je zanimljiv izbor, jer stvarno volim tu salu, nekako mi se čini... Najbolje sala. Svašta tamo dobro može da se igra, znaš. Razmišljali smo baš dosta vremena i kad smo krenuli da radimo, mi uopšte nismo znali gde ćemo igrati. I to je bio način naš, pošto smo mi izabrali taj komad, mi smo jedni druge izabrali, to je nekako bio neki prirodan izbor. Ja sam čuo da si baš ti bila inicijator za komad. A da ste druge izabrali ovako jedni druge koje s kim htjela da igra. Pa dobro, gledala sam filmove Romana Polanskog, prve njegove filmove tog dana, i kad sam došla do četvrtog... Su Ben Kingsley i Sigourney Weaver, da? Jeste, da. I onda došla sam do četvrtog i onda kad sam posle 15 minuta sam shvatila da nema šanse da je to scenario, da je to krenuo od pozorišnog komada sigurno počelo, i našla sam pozorišni komad. Ali posle 15 minuta i pre nego što sam našla pozorišni komad, sam videla Milana i Miloša i Nikolu. Tako da je sve to nekako bilo, mi radimo već godinama zajedno, tako da je prirodno bilo da se biramo tako. A zašto sam pričala o Bitefu? Da, o Bitefu smo pričali. Zašto sam pričala? Sad ću ti kažem, ja sam zato ovde. Ne, o Bitefu smo pričali zašto smo izabrali tu salu i zašto smo to pozorište izabrali. Zato što stvarno taj komad pripada. Biće zahtevan u smislu tona i svetla, ako se ne varam. Tako sam informaciju dobio, će to tamo moći da se sve izvede. Sve informacije imaš. Brate, da ti kažem nešto najiskrenije. Ti ne možeš da shvatiš koliko se ja spremam za svaku epizodu koju radim. Ja ne mogu ljudima da objasnim da je u vrhunskoj dobroj pripremi cela tajna. Ne možeš glumac da izađe i igra predstavu da ne uči tekst. Može. Dobro, može. Istina. Ali da kažemo, dobar glumac sebi to uglavnom ne dozvoljava. A vrhunski glumac onda i van teksta malo istraži šta je to što igra. Šta može da... Tako da ja ne mogu da dovedem sad ovde vas dvoje da nemam pojma o čemu se radi. Šta, o čemu bismo pričali? Ne, mnogo je uzbudljiv tekst. Stvarno je mnogo uzbudljiv tekst, mnogo uzbudljiva priča, nekako je napisana u trenutku u Čileu, kad je Ariel Dorfman pisao to 1991. godina posle tog političkog preokrada, pada Pinočea i povratka kao opet demokratiji, zapravo opet u nekom jako podeljenom društvu koje treba da krpi neke rane i da nastavi nekako dalje da ide, kako god posle 17 godina vojne hunte, diktature.
u tom trenutku i nastaje tekst, u tom trenutku se dešava i naša predstava. 17 godina? 17 godina je trajalo. Tako da možemo predstavu da građanima predstavimo kao neku futurističku priču, čemu bi mogli da se nadaju jednog dana, da šalim se. Ali ljudi, znaš kako je zanimljivo, sad ću da ispričam, sad ne znam da se sećaš toga kad smo igrali na Belefu, ja sam izgovarala datum, kada imam neku ispovest, treba da kažem 1976. Ja sam, ne znam u kom transu na sceni, rekla 1967. I sad ja sam mislila... Da. Ja izvini. Ali imam kao dobro se radim, kao pa dobro izgledam sa svoje godine. Nisam mogu da odalim, nema neka, i treba. I ti u transu kažeš pogrešan datum. I ja kažem pogrešan datum, ali sve mislim kao nije strašno. U tom trenutku mene Milan kad udrži nešto za ruke, gledam i ja frljam datum, ne znam šta izgovaram uopšte. I meni posle kažu ljudi, išla neka starija gospođa, izlazi sve vreme govori, ma ne, predstava je super, divno, kako 1967. kad je 76. bio na vlasti. Užasni ljudi koji znaju istoriju. Ali meni je to divno bilo. Divno mi je bilo što ljudi znaju i znaju da lociraju koje je to vreme, šta je tad bilo u našoj državi, šta se tamo dešavalo. Posle Alijende da je došao Pinoče, pa ta vojna hunta, pa šta se dešavalo za vreme vojne hunte. To se dosta pratilo tada u Jugoslaviji jer je Salvador Alijende bio veliki prijatelj. Da, jeste. SFRJ i onda je to bilo propraćeno vestima više nego neke druge hunte koje su se pojavljivale. Sve do ovih naših hunti koje negujemo tu i super su nam. Interesantan je trenutak u našem društvu za priču žene žrtve. Ovo sad kad kažem interesantan, ne mislim ništa pozitivno. Volao bih da nije interesantan i volao bih da kod nas to nije tema, ali je tema. Radeći ovo što radim poslednje, pa mogu da kažem, dve godine, nekako intenzivno imamo situacije u kojima ne samo što se događaju loše stvari ženama, nego ono što ja volim da žene malo onako uzimaju stvari u svoje ruke, videvši da mogu samo na sebe da računaju, ako sam to dobro objasnio. I tu smo svedoci od raznih nekih afera sa seksualnim zlostavljanjem do ovih poslednjih stvari vezano za tekstove u novinama i protesti žena u centru grada i uopšte ta neka svest, sad vas ima 20-30 u javnom životu koje se borite za prava žena, što je super, jer je nekad otprilike bila jedna do dve osobe i to je to. Da li si to uopšte prepoznala tražeći ovaj tekst ili sad ja ovo samo trućam pogađajući nešto što nema da se pogodi? Ne, apsolutno ne. Meni je ta tema generalno, na nju sam vrlo osetljiva i ovo sve što se desilo sa devojkama kod nas i u svetu, mislim da je ovo trenutak kada možemo nešto možda da pomerimo i da idemo unapred. I ako može da se to potpomogne radeći na nekim umetničkim projektima i prosto neke stvari koje su u nama, da ih iskomuniciramo kroz umetnost, da prođu kroz taj filter umetnosti i da dođe nešto i da se publika upita i da što više ih podsjećamo na to, mislim da je to način. Ovo je moj način. Ja mislim da jeste, zato što naše istorijski gledano do nekih promjena dolazi samo kada se poklope sve pobune koje postoje. Tipa da i umetnost uradi svoje, mediji urade svoje, ljudi urade svoje i onda se napravi taj veliki talas koji bi trebao nešto da promeni. Kod nas lično mislim da je problem mentaliteta i te neke tradicije u kojoj ženu posmatramo, da kažemo, neadekvatno, tako biram reći. Tako da se nadam da će i ovo doprinjeti malo tom popravljanju položaja, gdje je lepo da i ti učestvuješ, mladi čoveče. On uvek učestvuje, da. Znam, znam. Ali baš evo sad razmišljam dok pričate o tome, zapravo ja igram njenog muža koji je inače advokat, borac za ljudska prava, jel, u predstavi koji bi trebalo da bude predsednik komisije koja bi trebalo da radi na pomirenju naroda. I mnogo je zanimljivo kako je to Dorfman napisao, suštinski sad upravo tomu se događa u kući. Da pređe preko ličnog. Ima svoju ženu koju jako voli, s jedne strane koja jeste žrtva, i ima čoveka koji je potencijalni dželat. I ajde sad izvoli, kad ti to uđe u kuću, lako je možda
ne lako, lakše pričati kada je to tamo negde daleko, ali ajde sad ti ovde, sprovedi to. Pa zato što sve tvoje teorije koje imaš kada se to desi kod tebe se preispituju i dolazi trenutak. Ređi preko tebe. Da li si zaista taj za koga misliš da jesi? Da, da. Ali meni u tvom odgovoru najinteresantnije je nešto drugo, a to je, ne znam koje je ovo tvoje gostovanje ovde, koji put pričamo o ulogama i veoma retko, odnosno u tvom slučaju, način na koji objašnjaš svoje uloge je spektakularan. Ti si glumac koji tako dobro ume da objasni šta treba da igra i zašto, što verovatno pokazuje zašto si toliko dobar u svom poslu, jer očigledno je da ti nisi taj koji izađe da glumi bez da se pripremio za... Ali imaš i mogućnost očigledno i obrazovanje šta god daje, da zaista i razumeš šta je to što treba da igraš. I htio sam tu malo da ti to kažem, jer sad dok si govorio razmišljam, Bože, pa ja ne moram ništa da radim ovde. Znaš, ono kao, evo ga čovjek, tačno znaš šta treba da... Znaš, mislim, potpuno je... Ne znam jesi ti nekad to primetila kod njega i da li si ti o tome razmišljao ikada? Pa evo, hvala ti. Pa jeste, da. Mislim, evo, bolje ja da pričam sad o njemu nego on sad lupo će mu biti. Pa, da, mislim da je to jedna fenomenalna karakteristika zato što on se sprema za svoje uloge, razmišlja, ne samo da se sprema za svoje uloge, nego i razmišlja o društvu u kom živi. To je osnovna, mislim, stvar umetnosti. Ako želiš da budeš izvođač radova... To je neki vrhunski nivo koji umetnik može da dostigne. Jeste, a to je da razmišlja o društvu u kom živi, o problemima u društvu, da sebe preispita. Jer nismo savršeni, da traži u sebi odgovore, u društvu i da to bude, eto, a sa sve naravno i da nauči taj tekst. Ima i taj deo. To je korisno, znaš, da se nauči tekst. To ne bi bilo loše da se... Ali nema, da, nema baš mnogo... Takvi glumaca, reci slobodno, nemoj da ste. Vi ste glumci, svi nešto tu se stidite kao, znaš, ono... A šta drugi kad dođu nisu dakle? Pa nisu, ne. Šta radi? Glumci su uvijek, glumci vrlo vode računa to i kad ih hvališ uvijek im je neprijetno, to sam primetio. I ja zato i volim da hvalim glumce, jer mi je interesantno kad je gosto neprijetno. Reakcija, dakle. Da. Reči, da se vrponje. Ti su ono kom. Počeo se vrponje, znaš, i pobegli bi nekako iz studija u tom trenutku, znaš. Jeste, zato što suštinski mi smo poprilično nesigurni. Jer nekako stalno sebe dovodiš u pitanje, stalno sebe izlažeš nekim nesigurnostima i to je jedini način da se nekako na neki kvalitetan način baviš ovim poslom. Ovo što je najzanimljivije, ne smeš da postaneš siguran u sebe jer onda nećeš biti u stanju da to radiš. Upada u neki kliše manje više u kom se ti osjećaš sigurno, a nekako naša potreba jeste da izlazim u nešto što je nepoznato, što je nama nepoznato i ti si stalno u nekom terenu nepoznatog, stalno si u situaciji da te neko drugi procenjuje da li je to publika, da li je reditelj, da li nije bitno. A nekako celo biće tvoje želi to, radi to, a s druge strane, iako imamo svi onu težnju da budemo, da nekako u nekom trenutku u životu se malo ubacimo neke mirnije vode, neku sigurnost u nešto, mnogo je to čudno sa glumcima kako zapravo taj nagon ka nečemu. Samouništenju. Pa ne. Tačka samouništenja, da. Pa ka nečemu što je... zapravo nesigurnost, kako je to u suprotnosti. Pa da, ali ako želiš tu sigurnost, morat ćeš da se zaposliš u banci, na primjer, ili u Elektroprivredi Srbije. Dobro, tamo ne, ali recimo u pošti. Jeste, ali nije to, isto on govori o tom trenutku nekom kada kreneš da radiš, na primjer, na nekoj ulozi, do koje mere tada kada krećeš da radiš, ne znaš ništa. On je, mislim, i ti si takav, i ja, i još neki, ali ima glumaca koji imaju tako neko samopouzdanje, ali ja znam da ja trokiram, ja ne znam da pričam, ne znam da ne znam, u bunilu sam potpuno, ne vidim uopšte ne put, ne kraj puta, nego ne vidim ni put kojim treba da idem, kao beli papir i kao, uf, zvonuo sam svaki put, ne, a dobro, sad ću da kiksnem. Znači, do sad je, ok, bilo je u redu, ali sad je kanal 100%, znači, ginem i verovatno posle toga ništa nema. I kad ne pogineš? On kaže, ja sljedeći put. Ginem u drugom izvođenju. Sljedeći izvođenju i ginem sigurno. Ali jeste, to je... Dobro, ali to je, mislim, zato valjda volite to što radite. To je na neki način... A i to te tera da napreduješ, ja mislim. Pa naravno. A ako ne napreduješ, to znači da nazaduješ. Tako kažu pametni ljudi. Ko režira predstavu, to smo zaborali da kažemo. Predstavu režira naš prijatelj i drug s kojim već radimo i družimo se godinama, Nikola Ljuca, on je filmski reditelj i ovo mu je prvi projekat u pozorištu i mnogo smo svi srećni zbog njega. Da li je on srećan? On je presrećan, zaista jeste i nekako smo stvarno mnogo lepo radili, iako je ovo poprilično tako kompleksan i mučan tekst,
nekako sam proces je bio toliko inspirativan u toj svoj muci kopanja, istraživanja, razumevanja tih stvari, da je nekako bilo potrebno da nas neko mnogo lepo sprovede i vodi kroz to, da bismo se mi osetili što sigurnije. I Nikola je to onako toliko, s toliko nežnosti, s toliko razumevanja nas vodio, puštao, nekako malo po malo nam otvarao te slike, tako da je bilo jako divno raditi. Razludeli smo se svi posle ovog, mislim, posle prvog igranja, zato što je stvarno bilo teško i sve ovo što je Milan ispričao. I ne zna čovjek nikad kakav će biti proces i kakav će rezultat da bude. A sad smo, Nikola, ja smo razluđeni potpuno svaki dan kao šta ćemo sledeće, ovo, pa hoćemo ovo. I sad, i uvek se svi isti tu u ekipi, to, ajde nekog da uzmemo još, ma dobro, pa sad što bi smo uzeli nekog drugog? Što Miloša vežemo. Da, vežemo nas dvoje. Tako da smo baš onako srećni i taj. I imaj na umu, ako uzmeš još nekoga, to onda neće biti trojka. Znaš. Da. A ko će tu onda kvarimo... Se menja mizanscen, razumeš? To nije u redu. Da ponovimo još jednom datum onda. Da, znači, igramo, premijera je sutra 22. 24. je repriza prva i 9. novembra je druga repriza. Znači 22. i 24. oktobar i 9. novembar u Bitefu. Da. Ko želi, ko voli, nek izvoli. Zašto možemo se zahvalimo isto i UN Women Srbija koji su nas podržali i našim koproducentima iz pozorište Bečej i Ćuprija. I ja mislim da je to Belef isto. Pretpostavljam da će predstava imati neku ono world tour, što se kaže. Idemo u Beč. Da, u Beč i na Mačku. Idemo 29. u Beč. Biće neki Pariz sigurno. Biće Pandur, znaš kao. Idemo u Beč i Pandur. Obavezno pojedete Bečku šniclu, znaš kao. Da vidite nešto što vredi tamo. Ti igraš, kako se zove, 1. maj nešto... Film, da. Da, koji treba... Osim moje predstave, to sam čuo, da. Radila, mislim, završila sam snimanje 1. maja. Mladen Đorđević je režirao i ja stvarno iščekujem željno taj film. Ne iščekujem stalno i željno sve što radim, ali taj film stvarno iščekujem. I mislim da dosta smo dugo radili i snimali, naporno snimanje. Bila ekipa je bila fantastična, iz regiona i internacionalna. I ne znam, ovi ljudi koji su gledali za sada kažu da postoje šansa da bude dobro. Dobro. Tvoja iskrenost je spektakularna i krajnje neočekivana u show biznisu, odmah ti kažem. Ti si imao premijeru Edipa, samo o tome se pričalo danima. Ja nisam pogledao, ali rekao bih da je nešto što ću morati da vidimo. Pa mnogo je lepo prošlo, stvarno je nekako, kako smo se nadali, dobro smo sudili. Šalim se. Pa ne, uzeti antiku, raditi jeste uvek ozbiljan rizik i nekako ne znaš šta da očekuješ i ne znaš ni odakle da priđeš i prosto kad nekako uđeš u taj tekst, ti samo ideš dublje i dublje i dublje i to su neki užasi, jel, koji su nama svima prosto nepojmljivi, to što se desi tom čoveku i nekako smo svi... Pogotovo ja sam tražio odakle sad ovo, gde, sa čim ja ovo da uporedim, kako uopšte da za početak da prihvatim, ali tu stvarno je sad pa Vito Taufer koji je režirao predstavio, ova super ekipa s kojom sam radio, nekako smo se skupili, napravili tim i onako krenuli punom parom i na kraju je to ispalo jako lepo i ljudi jako vole, tako da evo, dobrodošli ste. Ok, zvaću ti za kartu, da znaš se. Zini, brate, ako ima zlato mada za mene. Mnogo hvala što ste bili moji gosti. Hvala tebi. Još jedna Smrti devojka, 22. 24. oktobra i 9. novembra u Bitefu. Možete pogledati ovu predstavu. Sve najbolje vam želim. Divni ste što ste odvojili vreme. Znam da si ti posebno namučio. Hvala mnogo. Ti si čarobna kao i uvek. Sviđam se te razdalje. Hvala. Sada što dođeš, ljubim te u razdalje. Ostanite sa nama i posle reklama dolaze moji komičari. Zabavlja vas bend Ane Štajdehov. Ostanite sa nama. Harry Potter i dvorana hladnih radijatora. Smederevac u plamenu, to je četvrti deo, to još nije napisano. Ne voliš ove gde ima ono bolje da ljulja nego da... Belolučena paprika. Belolučena paprika. Loš savet u slučaju nuklearnog napada. Ako ste hrišćanin, lezite glavom ka istoku. Zbog arheologa. A to je neka druga priča. I javi se sova. Change time and pollution shakes me.
Dobro, dobrodošli nazad. Kao što možete da vidite, moji komičari su u studiju. I osim što su sami po sebi komični, govorit će i neke smešne stvari večeras, ali pre toga da vidimo šta smo to naučili prethodne nedelje. Da Vučić i Dačić ručaju u Beogradu na vodi, a Čeda Jovanović opet grašak. Da lopta za američki fudbal nastaje tako što Tijena Bošković udari od bojkašku. Da grejna sezona nema potrebe da počne kad će za par meseci svakako stići proleće. Da ako izlivena kanalizacija iz Kaluđerice dospe do izlivene kanalizacije na Mirjevu, Beograd će dobiti novo ušće. Da je umro Hagrid i da se sad samo Bane Rečević bavi čuvanjem čudnih bića. Što negde jeste istina, da već. Skoro sam vodio Lolu kod njega da vidi čudne biće. On ima crnog mačora, mačku, mačora, šta je? Mačka. Mačka je crna mačka, ima ćelavog mačora, ne ovo njegovo, nego ima baš, znate ono mačora što nema dlaku. Ima to i ima guštere. Da, gušterčinu. I imam bube i crve za guštere i to su životinje. Da, i onda možete da odvedete dete kod Baneta da gleda kako bubama i crvima hrani guštere. I mačke. I da gleda ćelavog mačora kako pokušava da pojede guštera koji je zatvoren iza stakla. Ali onda legne od ozgo, jer se, kako se zove to gde je guštar? Terarium. Terarium, greje, onda mačor leži gore jer mu je toplo, a treba mu toplina zato što nema dlake. Razumete? I nada se da će guštar da izađe, da uvati da ga pojede. Što guštar naravno ne radi, ni budala zna da je mačor gore. Tako da, sve o svemu, ja predlažem da igramo rečenice. Ajde, ajde. Guštar je najjači lik tu sad. Ko će biti ćelavi mačor? Predlažem da igramo rečenice, ali da bi igra bila regularna, neophodno je da Bane unese mikrofon. I zato sada, Bane unosi mikrofon! Gospodo, predlažem da igramo rečenica koja je loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Dakle, loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Izvolite. Uputite se ka planini Rutanje, osim ako nije zveknulo baš u Rutanje. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Okrenite vaše solarne panele ka izvoru eksplozije. Kada temperatura spadne na prijatnih stotinjak stepeni, izbacite roštilj meso na terasu. Zvoli, Johnny. Čekajte, će, Johnny. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Popijte jod. Neće pomoći nego da skratite muke. Dobro ve, sad će svi imati ćelavog mačora ko Bane. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Pripremite zalihe vode. Ako ste u Zrenjaninu, preskočite ovaj deo. Proverite na stranici Informera. Možda ipak nije napad. Odstiđo, ajde, ajde, ajde. Ma jok, usto protegne nogima. Pa malo. Ako živite na selu, svinjac možete izdati rođacima iz Beograda za 300 evra. Pošaljite selfi sa pečurkom, a predsednik će najlepši objaviti na svom Instagramu. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Nuklearnom pečurkom. Izbegavajte ljude koji zrače negativnom energijom. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Konačno, grejanje. Izvoli, Johnny. Ako ste hrišćanin, lezite glavom ka istoku, zbog arheologa. Samo treba da trčite brže od energije pocepanog atoma i sve je okej. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Dve glave su pametnije od jedne. Pratite Ivicu Dačića, taj će se izvući sigurno. Skači u ritmu Geigerovog brojača da te promaše radioaktivne čestice. Loš savjet u slučaju nuklearnog napada, izvolite gospodo. Ostalo nam je malo vremena. Neka svako proba šta nije za života. Evo i demonja je tu.
Ne obrineš, ja sam odmah. Počeš i drugome plikove, ne samo svoje. Ajde meni jednom da izvižiš. Vrsta se mora produkati. Ođe, baš šta ti? Sam ti bilo. Ne, procenio. Ja kameru sam pustio dva puta, ti govorim Džoniće, brate, što si navrzano dečka. Nisam čuo. Aj ti, Džoni, brate, ili možeš malo da obratiš pažnju što se dešava? Ajde, hoćeš da se skloni po Džoni ili... Loš savjet u slučaju nuklearnog napada. Vrsta se mora produžiti, pa šta ako si mu sestra? Zvoli, Džoni. Ajde, mene. Ako ste pacijent sa onkologije, utešite malo okolinu. Ok, ja mislim da je to to, a? Ne bi dalje, ja ne bi... Što mi nisi lupio ovo? Ne bi, pa ne mogu dobre fore. Ovo je za loše fore i za neprikladne fore. Ok, ok. Ovo je bio čist crni humor koji ti imaš veće prava nego mi da govoriš. I čini mi se da imaš nastupe ovih dana. Kad ima nas? Ne mogu setim, nešto na kraj oktobra, početak novembra. Ne, prošli put kad imao oktobra, on je najavio novembar, znaš, pa ako sad možda... A u novembru biće u decembru. Da. Dobro, znači, je li imaš neki stan hoćeš najmi? Ma, toga uvek ima, ono, radim ove moje crnjake i u sred smo stand-up festa, pa nek dođe ljudi. Stand-up fest znam, to smo najavili, ali kad su crnjaci, to me zanima. 30. u Nišu i izaći će za novembar, još nismo napravili. To, kad iziš za novembar da nam javiš? Hoću. Ok, jer možemo mi da ti budemo na posteru za crnjake? Može. Eto. Može. Da bi igra bila regularna do kraja, neophodno je da Bane iznese mikrofon i zato sada... Bane iznosi mikrofon! Dobro, gospodo, igrat ćemo sada igru Šaptač. Može? Može. Malo, nismo igrali 100 godina. Na redu je Šaptač. Dobro, kada vidite ovaj šešir humora na moje glavi, onda znate da to znači dve stvari. Jedna je da će biti dobre komedije od strane komičara i druga da će biti uzbudljivo seksualno veče u domu Ivanovića. Gledat ćete samo jednu stvar, a to su moji komičari u igri Šaptač. Biću oduševljeni kod kuće. Dobro, gospodo, hoćete da vam ja zadam temu ili... Ja ću vam zadati temu. Ajde. Može. Ajde. Vaša tema je muž i žena traže prvu i B92 na televiziji. Okej. Dobro. Izvolite, ko je muž, ko je žena? Ja ću biti muž. Ti ćeš biti muž, ja ću biti... Ajde, spreman? Majko, mjela, ajde. Milorade! Milorade! S kakvim međedom ja živim. Milorade! Gde su mi B92 i prva? Počinje moja serija, greh moje... Jagodinka Simonović. Greh moje, Jagodinke Simonović. Daj mi taj daljinski, hoće ja gledam onu emisiju na prvoj. Baš mi bila dobra, ona emisija o... Pileće belo. O pilećem belom. A kuvarska? Da, zato su i ukinuli, zato što više nisu imali pilećeg belog. Ja sam jedina kuvarica koja ti treba u životu. Tebi kuvam samo ja i... Poštanet. I Poštanet. Opet naručuješ. Slušaj, gospođo. Ja. Meni je ovako život s tobom agonija, pravo da ti kažem. Seks smo imali posljednji put za novu godinu. I nema na čemu. Sljedeći put ćemo imati kad bude... Volej. Kad te uvatim na volej. U seksualnom smislu kako ništa nasilje. Kako znaš šta me nasilje. Pali? Našao sam tvoj dnevnik. Da, da, našao sam dnevnik tvojih seksualnih aktivnosti. Vidio sam na prvoj strani, piše, ja najviše volim da... Osvajam. Ja najviše volim da osvajam. I onda... Kad sam video osvajam, pomislio sam krvi led na usnama tvojim. Krvi leda na meni topli trag. Ja volim da osvajam, zato me i zovu Ljubinka, popisivač. A inače me zovu i... Durex Play. Durex Play. Tri puta možda ga koristiš. Lepo mi mama govorila, nemoj sine nju da ženiš. Nemoj sine nju, bolje da oženiš... Kostariku. Bolje Kostariku da oženiš, da odeš na celu državu, svi oni na Kostarici da se naređaju. To je zato što ti voliš ove kočate, ne voliš ove gde ima ono bolje da ljulja nego da... Belolučena paprika. Belolučena paprika. To je drugi problem što... Što je inače, kako izvovu neki deo tebe. To je drugi problem što smrdiš kao nuklearni napad. Od te belolučene paprike i tačno idem kod advokati da kažem ja više ovako ne mogu, molim te, pomozi mi da... Kondilomi. Da kondilome... Slikam za magazin o zdravlju. Lep aplauz na kondilome, hvala vam. Narodska stvar. Kondilomi, moj Milorade.
Gde ima klinika? Nećemo sada da pričamo o tvojoj majici. Sram te bilo. I tvojom drugom članu porodice... Ima jednak fokus. Fokus na mene i na ovaj brak. I nađi mi daljinac i fokusiraj mi na BDS2. Počinje mi moja druga serija. Policajaca Petlovog... Pevca. Pevca. To ide posle ponoći. Bolje ja odmah idem da pregledam tu svoje probleme. Ima jedna divna klinika u Kondilomino i 6. Kada ti odeš, bit će Kondilomina 12. Malo ti mrzim sad. Tačno ću tražiti razvod. Stvarno, ja tebe više ne mogu da podnesem. Ali mi je problem sad u ovim godinama da tražim drugu ženu. Jer svaka žena danas traži... Potkošulja. Svaka žena traži potkošulju. Jer ti ne izgledaš dovoljno ko sileđi ako nemaš dobru potkošulju. Znaš zašto ti ne izgledaš ko sileđija? Ti ne izgledaš ko sileđija zato što ti nemaš... Vasko Žabata. Vasko Žabata. A ni gitarata. A volao bi da ti ga gitaratam. Ovom razgovoru mora doći kraj. Dođe za novu godinu. Zašto za novu godinu? Jel tad konačno zaćutim? Skapirat će, treba i malo vremena. Ja ne kapiram isto. Ja tebe sve manje i manje razumem zato što pričaš kao neka... Pralja. Šta ako neka? Kao pralja. To je jedan izraz, moja prababa je to koristila često. Ona je između ostalog i bila pralja. Ona uzme onu prakljaču, ode na reku i piči po toj reci dok reka... Strvinari. Dok reka strvinari, jer malo pa vidiš neko prase pluta ovako s Savom. Mrtvo, bude tu i frižider i prase. Jel reka slavi slavu? I komšija. Da. Ali dobro, vidjet ćeš ti kada dođe moja porodica, tebi da se najebe svega. Jel kad oni dođu, oni sa sobom donesu... Pas mali kao mandarina. Pas mali kao mandarina. Možda je mali kao mandarina, ali grize kao pitbull. Dokle nas je doveo razgovor o prvoj B92, tačno dobro što su ukinuli. Hvala, gospodo. Hvala. Gledat ćemo bajku. Dobro, evo, dugo nismo igrali bajku. Dugo. Igrali smo već šaptača, jel tako? Tako da, za bajku večeras razmišljam da li da pitamo publiku, ali posle ovoga što je Bane uradio, možda bolje da ja izberem naslov. Prosto da ne rizikujemo, da vidimo. Moramo i mi da budemo dobri i nas će da izbaci. Da. Tako da ja predlažem da Ričić pusti ruku. Samo da se zna koji Bane. Ovo je bio Bane Dimitrijević. E, hvala. Da. Tako da predlažem da se vaša bajka zove Harry Potter i dvorana hladnih radijatora. Može? To je okej. I da recimo počne Johnny. Johnny, ja ću reći Johnny kad treba da počneš, a stop kad treba da završiš. Okej. Rekao sam Johnny. Te godine u Hogvartsu najaviše hladnu zimu. Učenici se skupiše i odlučiše da... Stop! Da drhte. Sedi Harry Potter u sredini, zamaglile se naočare, kaže Harry Potter, daj da... Pijem tugu dara... I ulazi Dumbledore. Kupeva! Što pevate? Pa da se ugrevo, profesore, neko je Avada Kedavra ove radijatore. Au, vidi stvarno... Vidi stvarno hladni radijatori. A šta vi radite? Kaže, zapalili smo sve... Johnny... Zapalili smo sve udžbenike, zato što je tako pase učiti i sad se grejemo na to, ali kad dogori... Stop. Onda je dogorelo i onda ne znamo šta da radimo, nego... Reci nam, Dumbledore, kaže Harry Potter. Reci nam, Dumbledore, otkud ovoliki radijatori i zašto? To smo dobili, imali smo ovaj, kako se zove, paket pomoći... Od Ujedinjene čarobnjačke unije. Kaže... Kaže ona, što ne stvorite grejanje, kažu oni, zato što smo glupi. Kao, mislim, ovi što su trebali da nas greju. Ali to je neka druga priča. I javi se sova. Johnny. I kaže sova, moramo sada da podhitno obratimo pažnju. Da li ste platili grejanje? Ali više nekako viče sova. I primetila da se toliko sledila da ne može da okrene vrat za 360 stepeni. I onda se sova seti. Evo, brate, ja sam ta koja donosi račune za struju ovde. Ja sam trebao da vam donesem račun za grejanje. Zaboravila sam! Ali sam se zaboravila! I Harry Potter kaže, okej, sve okej. Dvoranu imamo, radijatore imamo. Johnny.
Smederevac u plamenu, to je četvrti deo, to još nije napisano. Ali očekujemo da nam energiju pošalje Voldemort Zelenski, ako ima. Stop! Kaže... Imamo tu pored šumu, imamo Smederevac, ko će donese drva, kaže ja ne mogu, ja imam disku s Hermionu. Kad okrete se Hermiona, možda imaš disku s Hermionu, nikada nećeš imati. Aj, ne možemo da idemo u šumu, to je čarobna šuma, preće ona da se seče nas, nego mi nju. Johnny. A kad u čudnoj šumi dođe tigar zvani Kan i reče, pa vi... Stop. Uhvati za Sovu, s njome poče igrati roka. Sova onako smrznuta, kaže, što ne bi zaigrali kad sam se već smrzla? U tom momentu ulazi direktor Hogvartske toplane i kaže, dobar dan, dobar dan, mene su poslali iz stranke. Koje stranke? Stranka to... To toplih čarobnjaka. Ćao, ćao. I kaže, ko će to da mi pokaže gde se šta radi? Kaže, pokazao bi ti domar, Hagrid, ali umro. Umro je i sad je to u nadležnosti drugog Hogwartsovog preduzeća, koje je isto korumpirano kao ja. U to uleće Dumbledore i kaže, topli čarobnjaci, vidim, gledali ste nove nastavke filmova koji se vezuju za ovu priču, dešavaju se pre Harry Pottera i zato znate da sam topli čarobnjak. Da, ja ću vas zagrejati jednog po jednog. Harry Pottera dođi, a Harry Potter... Harry Potter, druže, je li ovo gradivo, će ovo biti na ispitima na kraju? A on kaže, sve je na ispitima. Sve je na ispitima. I šta je problem? Kaže, nema struje. Kako nema struje, ti mali imaš, to je elektricitet znak na čelu. Ja sam mislio, si ti trafo. Kao da on kaže, imao sam elektricitet, ali sam ostao bez gasa. I sad bez gasa ne mogu da peckam struju. Evo, pogledajte na sovi. I peca sovu, a sova... I pobegne. Dobro, hvala. Vidim da nema kraj. Nema kraj, osam nastavaka. Dobro, ostaje nam rubrika Stigla me pošta. Za kraj, kao i obično, rubrika Stigla me pošta. Krećemo od mesta broj 5. Igrati. Ja ovo stvarno ne kapiram, majke. Moguće da sam mator, ali... E, potpuno je promenjena realnost. Ja znam to, ali ti znaš da je to u naučarima. Ne možeš da znaš, možeš. Nemaš nikakvo osjećaj prostora, ničega. Zašto bi skočio? Zato što je skakala kroz prozor i sad on je vjerojatno mislio da će da uradi kao ovo, da se osjeća dobro, ali ti od 3 metri skočeš. Da, okej, mesto broj 4. Evo pravo skakao. Ja pravi skoku, pravo se. E, tako se radi. On nema VR-a, mu nije ni potreba. Ne, sa debelim ljudima... Debeli ljudi nemaju nikakve fizičke aktivnosti, je li tako? Dobro. I onda, ali njima ostaje urezano u sećanju neka fizička aktivnost od pre 20 godina. I debeli ljudi imaju taj subjektivni pristup da je sve isto, da se ništa nije promenilo. I onda se ponašaju kao pre 20 godina. Tako sam ja skočio da igram na stolu kad se Lola rodila i pocepao se Vanicu ivicu stola. Jer se ispostavilo da magarac sa 100 kila ne može skočiti. Samo da bi objasnio nivo pijanstva, okej? Od tad samo igre s Banetovim gušterom. Ne, od tad samo hodam na rukama. Da što je bilo, vidio ovako, ja sam pio, okej, normalno, inače ne pijem, ali rodilo mi se dete i sad mogu na... Pa put su u životu napio. Pa mogu na svakih 17 godina popijem piće. I uglavnom, šta se dešava? Krene, bila neka muzika i krene odjednom muzika ona iz kose. Kad Berger igra po stolu, ono i se... Mene to pukne, ne znam zašto, i ja se zatrčim da skočim na sto da igram i ja. I skočim, u mojoj glavi je to bilo... A u realnosti je bilo cevanica o sto, bam, i ja ceo preko stola. Bam! I da ne pričam dalje, nije bitno. Idemo da gledamo mesto broj 3. Taj fazan, recimo. Mesto broj 2. Da samo umiruju. Bravo! Sve dozvolio. I mesto broj 1. Look at those fun foot rests. Let me try it out.
Pobednički video poslao je David Višković iz Beograda i on je dobio Ice Watch sat, moj brat od tetke. Ukoliko želite, budete deo rubrike, stigla me pošta, pošaljite fotografiju ili video na wcposta@gmail.com. Gospodo, mnogo vam hvala, bili ste divni kao i uvek. Okay. Dođite na Džonijeve crnjake 30. oktobra u... Nišu. Čućemo se, čućemo se. Je, za malo da ti ga vratim, ali rekao, ajde, ne vezi. Neka. Ja i ne moram da kažem, ljudi znaju šta sam mislio. U svakom... Kako? Neko, mislim, neko rekao da. Neko rekao da. Da. Znate što sam mislio? U Nišu... Op, op, op. Dođite na crnjake 30. oktobra. Nemoj brineš, Džone, ne bi ti to nikad uradio. Nisi da džiđa, brad. Podneo bih ja i to. Onda, batice, hvala vama, a mi... Šalim se, to je sve što smo imali za večeras. Sutra se vidimo u 21.30, oko 21.30 na Novoj. Ne zaboravite, sami smo krivi za sve što nam se događa. Laku noć.